Od 4. do 8. oktobra u centru Beograda u Tešmajdanskom parku po 49. put na Međunarodnom sajmu pčelarstva okupili su se brojni vredni pčelari. Da budemo precizni, njih čak 120 i oko 70 izlagača pčelarske opreme. Dobro raspoloženje ni ovoga puta nije izostalo. Na sve strane Beograđani su degustirali med i tražili pravi za sebe i svoju porodicu. A mi smo rešili da upoznamo neke od izlagača. Prvi je gospodin Miroslav Pavlović, koji je na ovu tradicionalnu manifestaciju došao iz sela Brzan u Šumadiji i čija porodica broji 14 članova i svi medeno žive od ovog posla. Bavimo se pčelarstvom od 88. godine. Ovo je porodično pčelarstvo. Moja tri sina i ja i njihove supruge i moja supruga. Svi se bavimo pčelarstvom, imamo oko 700 košnica. Naš kraj je specifičan po bagremovoj paši. Tu imamo dobru voćnu pašu u proliće za razvoj. Bagremovu pašu, kada ona prođe, onda idemo na Bešnjaju, to je jedno malo veće brdo kod Kragujevca. Tu budemo na drugi bagrem i ostanemo na livodu. Jedan deo cela vozimo za Frušku goru na Lipi. Onda jedan deo prebacimo na suncokretovu pašu. Tu se lepo pripreme za zimu i u jesen vraćamo kući i lociramo na četiri lokacije tu u okolini svojoj da nam bude bliže zbog gajenja i zbog pregledanja i uzimljavanja pčela i čekamo proleće. Još jedan od izlagača sa višedecenijskim iskustvom u pčelarstvu je naš naredni sagovornik, gospodin Dobrica Radosavljević iz sela Dobrnje kod Petrovca na Mlavi. Pčelarstvu već 35 godina, kako se samostalno, a tradicija je duža nekih još 30 godina. Mislim iz porodice, a lično sam samostalno se bavim 35 godina. Slušajte da vam kažem, naporno jeste sigurno, ali ako pčelu ne volite, onda nemojte da se bavite uopće sa pčelama, da mislite, što kaže jedan moj pokojni prijatelj, Digitron pčelari koji god krenuo sa Digitronom se bavi pčelarstvom, odustao je. Jer tu računice ne možete, vi ako padite, znači neko kad vas pita koliko imate košnica, pa koji je prosek po košnici, pa odmah to množe, dele, u stvari prosek kad bi se uzimao, onda prosek mora da uzmete minimum na 5 do 10 godina, a pojedinačno ne može da se. Mnogo puta su nam pčelari na terenu zaista govorili da je ljubav glavni pokretač u ovom biznisu. I opet nam je to na Tešmajdanu potvrđeno. Međutim, koliko god da ovi pčelari predano rade, njihov poslovni partner su vremenske prilike. Da li su im ove godine išle na ruku? Svaka paša ponosno je podbacila, što je retko, najbolje se pokazala Lipova paša. Bagrim je bio oskudan, sreli smo na tri paše, jedva smo malo nešto uspeli da... Bagrima Lipa je bila solidno, na suncokretu su se spremile za zimu, tako da sve u svemu proći ćemo. Pamtite i bolje, ali ove opet ne možemo mnogo da se žalimo. Pa dobro, ovo je jedna ispod prosečna godina, nije baš pogodovala pčelarstvu. U Bagremu su padale kiše i bile su velike hladnoće. Postoje velike vrućine, tako da ništa nije pčeli odgovaralo. Uprkos svim poteškoćama i zabrnutim pogledima pčelara ka nebu tokom godine, na Tešmajdan nisu došli praznih ruku. Naprotiv. Mislim da je 32. godina sada kako sam ovde. Predstavljamo kao i obično. Imamo dosta sve vrste meda i sve proizvode na bazi trenjih proizvoda i lekovitog bilja. Šta se najviše traži? Šta Beograđani to kupuju? Pa isto je to relativno. Neko kupuje samo med, neko traži isključivo mešavine za imunitet, imate mešavine za bronhije, za alergije, anemiju, malokrvnost i tako. Imamo suncokretov med u vrlo maloj količini, više to pčele koriste.
dobar je za zimu. Imamo livatski, lipov, bagremu med i od preparata koprivinu semu medu, to je za krvnu sliku, bronhimed sa travama za lišene organe. Imate mleč u medu, mleč polen propolis i ovaj najbolji pčelinji proizvod, mleč polen propolis i perga. Jasno je da su posetioci imali veliki izazov pred sobom. Kako se opredeliti za samo nekoliko proizvoda? Sigurni smo da su nakon dužeg većanja pronašli pravu kombinaciju za sebe. A jedan štand je, moramo da priznamo, privlačio najviše pažnje svih. Ni malo slučajno. Za njim se nalazio desetogodišnji pčelar Pavle iz Požarevca, koji sa svojim roditeljima vredno radi i sa ponosom pokazuje šta su to doneli u Beograd. Mi smo rešili da ga upoznamo i od srca delimo razgovor sa njim i njegovim ocem Bojanom. Jel selite pčele ili ste stalno na jednom mestu? Kako to izgleda kod vas? Pa kad je bagrem, idemo u Žagubicu, Komolje. Kad je lipa, nacionalni park Đerdap, Golubac. Ideš sa tatom? Voze se u kamionu, imamo dva kamiona. Reci mi, kako to izgleda? Se to kreće nešto jako rano ujutru, pošto su vrućine i to. Ispričaj mi, kako izgleda taj vaš dan? Moramo po mraku da idemo zato što da se zatvore košnice, one uđu unutra, da se zadime i... Znači, ipak jeste neka procedura, pa da, tako? Da. I kako to tamo, koliko one ostaju uglavnom? Koliko traje paša? Pa, koliko traje paša. To zavisi od vremena, od čega? Pa, kad se završi, na primer, bagrem, mi ih vratimo tamo u poljanu kod Požarevca. U bazni pčelin? Da. I šta onda radite? Kako znate da je uspešna sezona? Kako ide to? Pa... Kad nam napune košnice sa medom? Da. Kad bude med. A je li ove godine bilo meda? Kakva je bila sezona, iskreno? Pa, dobro. Dobro, iskreno dobro. Bagrem je bio malo slabiji. Da, malo slabiji, ali dobro. Šta ste vi nama doneli ovde? Šta prodajete? Bagrem, med u saću, lipa ili vada. Šta se najviše traži? Šta najviše kupuju ljudi ovde? Bagrem. Zašto? Šta kažu? Pa, to je onako kvalitetniji med i... Blag, mogu blag. Svako da ga najviše, da. Najviše ga koriste, mogu deca mala, jer nema malte ne uopšte polena u sebi, vrlo malo polena sadrži u sebi. E, to sam htjela da pitam, pogodin je za decu, pretpostavljam da ti jedeš, jel tako? Pa da, da. Šta je tvoj omiljeni proizvod? Daj mi ispričaj, baš me interesuje, kao to je preporuka pre svega onda. Pa, sve je dobro. Med, polen i propolis je omiljeni tvoj svako jutro, za imunitet. Da. Jel to znači da si zdrav? Pa da. Znači, medan doprinosi zdravlju, jel tako? Da. Živi primer, deču koji ne jede ništa od voća. Da. Povrće vrlo slabo, kuvanu hranu vrlo slabo, ali jede med, polen i propolis i nemamo problema sa ničim palovom. Da. To je najbolja reklama. Eto bravo, to. Bravo, dobro da imate rešenje za sve, jel tako? Pa. Mislim, tata, koliko on vama pomaže i da li je zaista ovo prava stvar? Da vam kažem nešto iskreno, znači, pomaže nam dosta, recimo, kući, tako sitne stvari, kada cedimo med, znači, tu je donese nam, prinese nam, pa čak i otvara, znači, ramove sa medom i svoju viljušku i otvara. Vaša šuboda ili ne? Pa to... ne, ne. To si prevaziš od ista? Pa da, e, mači, i moje dva uboda, ali nije bilo ticanja, znači da je već malte neto imun. Već je pčelar, pravi da. Pčelar, je li tako? Da. Jel to znači da ćeš ti da budeš jednog dana pčelar kao tata, je li to ambicija? Pa da, to će mi bude glavni posao. Šta možemo da kažemo, sem, neka je sa srećom, dragi Pavle, i neka ti se ispune sve želje. A roditeljima ovog mališana, veliko bravo. Prave vrednosti se uče od malih nogu. I kada bi svi tako razmišljali, sigurni smo da se ne bi dešavale situacije kakve nas neretko potresu. Jedna je ljubitelje meda nedavno ozbiljno zabrinula. U pitanju je informacija koja se širila putem medija, a tiče se broja falsifikata u prodaji u marketima. Iskoristili smo ovo okupljanje onih koji zaista skupljaju med da prokomentarišu situaciju i kažu kako se oni bore u takvoj nefer tržišnoj utakmici i održavaju odnos poverenja sa kupcima. Osnova je kvalitet. Oni kad se jednom uveru u kvalitet, oni više me ne pitaju za kvalitet, nego poručuju, dolaze. Normalno, ja svoje radim kako pčela u stvari radi svoje, ja to prosledim.
do potrošača i onda problema nema. Oni su se uverili u kvalitet i u današnje vreme, pogotovo na tržištu kada se i uvozi sve i svašta i mislim da su potrošači ugroženi isto koliko i mi pčelari. Jer te jeftine cene meda, takozvanog meda što nije med, to upropašćava i potrošača koji plaća neki bonbon sirup ili bilo šta, nazvali su ga medom, a mi i ugrožava cene nama. Naravno da je uvek bolje da građani uzimaju kod svog pčelara pouzdanog, proverenog, nego da uzimaju po marketima. Građani ne razumeju o čemu se ovde radi. Oni misle da je to med, da su to pčelari taj med prodavali. Međutim, pčelari kad prodaju med, nikad se ne uzme med od pčelara da se prethodno ne uradi analiza. Znači, svaki med koji je otkupljen od pčelara, on je pod analizom i otišao je kod otkupljivača ispravan. E, posle šta se dešava, mi to ne znamo. Dok ne budu rekli oni koji znaju šta se dešava, kupujte samo provereno kod svog pčelara. Med je sirovina zlata vredna i neka tako ostane. A zahvaljujući ovoj manifestaciji, nadamo se da Beograđani spremni čekaju hladnije mesece i u ostavama imaju različite proizvode od meda koji će im pomoći u borbi protiv virusa i ostalih sezonskih boljki.